Poštovani gledalci, u gostima nam je dr. Teodora Vasiljević, ona nam dolazi iz kompanije Patent Co. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, da bi vas našla. Mi smo solidno već upoznali gledalce sa kompanijom Patent Co., pogotovo sa njenim istorijatom i počecima, pominjali premikse i po tome da je u svoje vreme napravila bum sa Minazelom. Šta je Patent Co. danas? Patent Co. je počeo sa radom 1991. godine kao mala porodična kompanija. Danas zapošljava 145 ljudi. Bavi se pretežno proizvodnjom stočne hrane, premiksa, dodataka stočnoj hrani, kompletnih smeša za sve vrste i kategorije domaćih životinja. Pored toga, bavi se edukacijom, nastoji da edukuje proizvođače, da radi zajedno sa njima na njihovim imanjima, znači u neposrednom kontaktu. A ono što je najnovije u Patent Co., o čemu bih volela da kažem par reči, to je naš naučno-istraživački centar koji smo počeli da gradimo u Crvenki u Vojvodini. Namera nam je da edukaciju praktično izvodimo u vidu teorijskih i praktičnih kurseva upravo na tom imanju, na kome će se nalaziti i farma svinja za proizvodnju visokokvalitetnog, genetski kvalitetnog priplodnog materijala. Znači, snabdevat ćemo naše komitente kvalitetnom genetikom, pored kvalitetne hrane. Tamo će se izvoditi i neki ogledi koji su naravno neophodni u proizvodnji stočne hrane. Znači, svoje proizvode trebalo bi da proverite negde. Do sad smo mi to radili u farmskim uslovima na drugim farmama, a sad smo to odlučili da radimo u kontrolisanim uslovima na našem imanju. Veoma sam iznenađen bio kada sam saznao i na terenu se uverio u to da vi praktično imate jednu ozbiljnu savjetodavnu službu i da ste zaista u službi ispunjenja svih zahteva vaših korisnika, vaših proizvoda. Otkud jedna takva strategija u kompaniji? Pa da vam kažem iskreno, mislimo da je taj model, znači da ne budemo samo prodavci, nego da na neki način budemo saradnici našim klijentima, da je mnogo produktivnije nego biti samo prodavac. Uspostavlja se jedan pristan kontakt sa proizvođačem, korisna razmena informacija i mi nešto naučimo od njih i oni od nas. Ne znam da li se i druge kompanije u zemlji bave takvim načinom rada, verovatno se još neko bavi savjetodavnom službom. Možda li u vrlo malom obimu? Mi se trudimo da nas, zapravo ima nas osmoro iz svih branši, znači živinara, govedara i svinjara. Trudimo se da pokrijemo sve vrste domaćih životinja. Neki od nas su edukovani i u inostranstvu. Ono što smo tamo naučili prenosimo i na naše kolege ovde i na naše kupce. Vi ste veoma pozvani da govorite na temu, odnosno o problemima u reprodukciji svinja. Šta to naši gledalci treba da znaju? Pa da vam kažem iskreno, reprodukcija, mada sam ja specijalista zdravstvene zaštite svinja, ali reprodukcija je nešto čime se bavim više od 20 godina. Pre kompanije Patent Co. u kojoj ne radim tako dugo, znači nemam veliko iskustvo, radila sam u reprocentru u Delta Agraru. Reprocentar ima 80 nerastova, snabdevao semenom 5000 krmača Delta Agrara. Moja neka ideja je bila kada sam prešla u patent da to svoje znanje ponudim proizvođačima u Srbiji. Znači, mislim da ne treba da to znanje ostane zatvoreno u krugu jedne kompanije, nego da proizvođači u Srbiji treba da budu upoznati, a problema u reprodukciji itekako mnogo. Na većini farmi, kod naših komitenata, kako velikih farmi, tako i na malim gazdinstvima, uglavnom su problemi vezani za reprodukciju, a ne za ishranu. Šta je osnov tog problema? Slaba produktivnost. Vi kad nemate osnov, recimo u svinjarstvu, kad nemate dovoljan broj prasadi, apsolutno u startu ste neprofitabilni. Ko tu greši? Poljoprivredni proizvođači, odnosno stočari, ili je greška negde drugde? Pitanje je kompleksno. Nismo dovoljno edukovani. Naši proizvođači nisu dovoljno edukovani. Naši stručnjaci, ako smem da kažem tako, nisu dovoljno edukovani.
nismo dovoljno otvoreni prema svetu. Ne dozvoljavamo da informacije i ne nastojimo da informacije iz sveta, znači nove tehnologije, da uđu kod nas. Ja mislim da je to sve lepo pokrenuto, ali je nekako u jednom trenutku poljuljano poverenje u veštačko osemenjavanje krmača. Bilo je poprilično neuspešnih pokušaja i nezadovoljstva farmera. Šta je uzrok? Moguće je, kod nas je, koliko znam, samo jedan veo centar zvaničan, to je Velika Plana. Oni se bave prodajom, odnosno distribucijom semena. Niko ne radi edukaciju proizvođača kako treba raditi veštačko osemenjavanje, a to je posebna tehnologija. Znači, treba na odgovarajući način osemeniti krmaču da bi ta sperma koja dođe, koja je sigurno kvalitetna, mogla da dođe do izražaja i da da rezultat u većem broju prasadi. Treba ljudima direktno na terenu pokazati kako uraditi veštačko osemenjavanje. Pa to je poprilično proceduralno, poprilično jasno. I čini mi se da je jedno vrlo važno pitanje, meni su bili ljudi iz instituta, ja sam postavio pitanje ko odlučuje o tome koje seme od kog nerasta će biti upotrebljeno na konkretnu kotilju. Iskreno, ja mislim da kod nas to odlučuje vlasnik. A vi u Danskoj, na primjer, tačno znate koje seme će ići na koju farmu, koje seme će ići za koju krmaču, ko kvaliteta, i tamo imate nerastove rangirane po kvalitetu, pa će visoko produktivna, kvalitetna farma dobiti najbolje seme, forsira se najbolja genetika, farma koja je manje produktivna dobit će ne manje kvaliteta, ali nerastova koji su nižeg ranga, mislim opet na genetiku. Kod nas ovde proizvođač dobije praktično, kaže da li hoće terminalnog nerasta ili hoće za čistu rasu, hoće Yorkshire ili Landrasa. Hoće pa se vrta u krug, pa se dešavalo proceni. Da se to događa i u srodstvu i tako dalje, onda nastaju također problemi. Ne znam, ne smem to da kažem. Evo, prosto govorim, to su iskustva farmera i proizvođača. Dobro, a šta će vaš centar raditi? Hoće li vršiti distribuciju semena? Vršit će distribuciju semena, vršit će prodaju priplodnih nazimica, te nazimice će dobijati odgovarajuće seme, vršit će prodaju priplodnih nerastića, opet gledamo, bit će danska genetika, znači da bude visoko kvalitetna. Mi ćemo se snabdevati iz Danske, remontovat ćemo kako nerastove, tako i najkvalitetnije seme, da naš zapad stalno da ima jedan kontinuiran genetski progres. Tako da uvek nudimo proizvođačima kvalitetniju i kvalitetniju genetiku. Genetika jako brzo se menja. Znači, jedan kvalitetan nerast već za 6 meseci nije više toliko kvalitetan, stiže ga drugi. Tako da je poenta stalno osvežavati, ako hoćete da imate neki napredak. Kažu da je u Danskoj državna strategija da svinjarstvo čine hiperplodne majke. Ali to je strategija države. Ne znam koja je strategija države kod nas. Pa mislite da bi moglo nešto u kvalitetnom smislu da se promeni? Kako da ne, ali treba mnogo rada. Dobro, ja vam želim mnogo sreće u svakom slučaju. Hvala vam puno, trebaće mi. Hvala vam što ste bili naš gost. Mislim da smo preneli i lepe poruke našim proizvođačima, a i naučili su nešto. Nadam se da je tako. Oho, komšija, dođi da ti se pohvalim. Vidi ove moje kakvi su. Kupisani, bre. Ovo je ruža. Prava lepotica, da je ne ureknemo. A ovo mi je najmlađi. Gaš! Pa kad iđi kje ovoliko čoveč? A ovo je Pera, najstariji. Alal, Vera. Vidi ga, volu rep da iščupa. Jeli, čime ih hraniš kad su ovakvi? E, to je moj patent. Dođi mi pomoći. Uvek na strani ruke koja hrani. Visoko kvalitetna stočna hrana. Patent Co. Kvalitet je to.